Sati 9 minuta 19, možda neka simbolika sa devetkama, ne znamo, možda tu ima neke veze sa današnjom temom, saznaćemo. Sa nama Stevan Stevanović iz apoteke. Nama Stevane, dobrodošao. Bolje te našao. Dobrodošao, kažem, ne zato što ti nisi domaćin ovde, često se viđemo, nego eto, prošle nedelje se nismo videli i čuli, tako da eto, malo smo se zaboravili i uželjeli ovih tema zdravstva. Ja se izvinjavam i tebi i slušalcima, prošle ponedeljka eto bio sam na odmoru, ali zbog nekih obaveza, izvinjavaš, imaš i ti pravo na odmor, da. Zaslužio sam malo da odem da se odmorim, ali da kažem, to je bio aktivni odmor, bio sam na skijanju, tako da odmorio se psihički, fizički se umorio, ali spreman sam za nove radne pobjede. Ovo je odličan šlagvord za ovu temu, rekao bih to da si imao aktivni odmor i psihički se odmorio, a fizički se umorio. Često to sada pada na pamet, siguran sam i većini naših slušalaca, čim okopni sneg i krene malo lepše vreme, odmah nekako lakše probušimo kašiku i razmišljamo o tome kako ćemo izgledati na plaži. Slaže se da to jeste tema svakog proleća, da se sklonimo, odnosno da otklonimo onaj teret zimski koji smo nabacili. Počelo je proleće, iako eto još uvek je temperatura jako niska, ali da kažem, ovo je neko posljednje vreme kada ljudima se pali taj neki alarm da zaista promene svoj način ishrane, fizičke aktivnosti, da se malo više aktiviraju kako bi svoju kilažu doveli u red, da bi mogli lepo da se raskomote bez ikakvog srama, da izađu napolje u majčici, da nema viška kilograma. I eto, današnju emisiju sam isplanirao da baš o tome pričam, jer imam jedan metod za zdravo, pravilno i relativno brzo mršavljenje. I kao što sam i napisao na svom sajtu u tom tekstu o kome ću danas pričati, znači, nemojte brinuti, možete vi to, tako se zove upravo taj tekst i današnja priča će biti o tome, da zaista na jedan zdrav način skinete više kilograma, da ubrzate svoj metabolizam i da dođete do svoje ideale. Rekao si jednu od stavki ove današnje teme, ubrzati metabolizam. Čini se da je to otprilike nešto najvažnije što možemo učiniti za svoje telo ako želimo da izgledamo onako kako treba da izgledamo, jer svako ima neku svoju konstituciju, neko je onako po prirodi, što bi se reklo, malo što bi se reklo krupniji, ili ima tu neku krupniju građu, neko je onako mrša po rođenju, ali u svakom slučaju da stignemo do te neke naše prirodne, jel tako, ravnoteže našeg tela, da ne budemo ni pothranjeni, ni ugojeni, valja ubrzati metabolizam. Metabolizam je jako bitna stvar uopšte za funkcionisanje celog organizma, ali pre svega za raspored tih masti i mišića u organizmu, kako to zapravo treba da bude da bi organizam zdravo funkcionisao. I postoji taj bazalni metabolizam, to je dakle metabolizam gde našem organizmu za neko normalno funkcionisanje u stanju mirovanja je potrebna ta neka energija. Naravno, kod svakog od nas sve zavisi od konstitucije, od svega, je on upravo različit. I to je dakle ta neka količina hrane koja treba da se unese i da je dovoljna da svi naši organi u telu normalno funkcionišu. Ali kao što smo malo pre videli u ovome što smo gledali na televiziji pre emisije u seriji Vruć vetar, kaže jedem za trojicu. To je zaista, zaista pogrešno i jako su male te neke energetske vrednosti koje treba da se unesu da bi naš organizam normalno funkcionisao. Sve preko toga, znači mi natrpavamo se hranom i odmah usporavamo taj metabolizam, pogotovo u tom nekom neredovnom ishranom, a pogotovo ako je ta ishrana bogata ugljenim hidratima. A mnogi beže od masti, što je pogrešno, znači i masti trebaju da se unose ugljene hidrate u ograničenoj količini. Zaista je jako bitna ta neka raznovrsna hrana, znači da nije svakog dana isto, ali mora da se jede minimum 5 puta dnevno. To je pravi recept za ono što ljudi žele da postignu, tako da kažem, ništa nije to teško i zato se moj ovaj tekst i današnja priča daje mi je naslov "Nemojte brinuti, možete vi to", zaista je nešto što sam siguran, a to su iskustva zadovoljnih
neću kažem pacijenata, ljudi u apoteci koji imaju taj problem sa gojaznosti, kojima sam preporučio, pa čak su do 15-20 kg skinuli. A što se tiče, još bi se zadržao par sekundi ili minuta na metabolizam, to mnogi koriste, čini mi se, kao izgovor kada objašnjavaju sebi ili drugom zašto, da imam usporen metabolizam, to mi je genetski, znači ne on se može i ubrzavati, a tako, može se i usporiti. Naravno, živimo u stresnom vremenu i mnogo radimo, svi kažu, ej, nemam vremena da jedem, jedem jedan po dva po dnevno. To je upravo uzrok usporavanja metabolizma. Dakle, važno je imati što više tih nekih obroka koji... Tako je, što više obroka da sam organizam naviknemo na to da konstantno prima hranu. Jer on ako primi jedan po dva po dnevno hranu, on će kaže, aha, on mi daje jednu hranu, ja tu hranu moram da skladištim. Jer ne znam kada ću sljedeći put dobiti. Upravo to. Mm-hmm. I najbolji način da se skladišti je u masnom tkivu. A masno tkivo znači povećava nam konstituciju tela, teže se osjećamo i to su, da kažem, ti neki prvi alarmi koji pokazuju da nešto treba da se promeni. Dakle, kad se promeni taj izgled tela, pa ne znam, kilogrami na vagi rastu, noge trpe, zglobovi trpe prekomernu težinu. Odmah se to manifestuje i na krvni pritisak, raste krvni pritisak, šećer se poremeti, pospani smo, nezadovoljni smo, brzo se zamaramo. Kako bi sve to izbjegli da ne budemo što bolesniji nego što zdraviji, trebamo ubrzati metabolizam i trebamo da razmišljamo o tome da spustimo se u tu neku normalu, ali kažem, ovo nije dijeta, ovo je samo da kažem jedan zdrav pravilan način ishrane kojim ćete da pobedite gojaznost i sebe da učinite zdravijim, a pre svega zadovoljnijim mnogo. Odlično, pre nego što objasnimo kako, dakle na koje načine, ću reći da u ovom tekstu na sajtu Apoteke Nana, apotekanana.rs, imaš i jedno ovako, što bi se reklo, plod istraživanja vezano za situaciju u Srbiji. Kaže se svaka peta osoba u Srbiji gojazna, a istraživanja pokazuju da je 40% ljudi sa normalnom, dakle adekvatnom telesnom masom, 3,2 pothranjeno, 35 predgojazno i 21% je gojazno. Dakle, imamo 56 onih koji su, što bi se reklo, preterali ili sa usporavanjem metabolizma ili sa hranom, što bi u prilike značilo da imamo veliki konzum koji ova tema interesuje. Dakle, eto, što bi se reklo, prva stavka tog Svetog pisma je jesti obroke, jesti relativno na vreme. I otprilike, koliko ja ovde vidim, ne otprilike, nego 5-6, ili tako? 5 obroka, znači mora da se ima. Ali pre svega, jako je bitno da se ljudi pronađu gde se nalaze što se tiče svoje kilaže, i jedan od najlakših načina jeste upravo izračunavanje tog body mass indeksa, da se odredi taj body mass indeks koji će tačno pokazati ovo čemu si ti pričao, da li su pothranjeni, da li imaju normalnu masu, da li su predgojazni ili su gojazni. Znači jednačina. Tako je, kako se to radi, to je jedan količnik gde imamo telesnu masu u kilogramima, dobro, podelimo sa telesnom visinom u metrima na kvadrat i dobijamo taj broj. I kada se to izračuna, osobe koje su kojima je body mass indeks manji od 18,5, znači su pothranjene, od 18,5 do 25, tačnije 24,9 imaju normalnu masu, preko 25 do 29,5 to je prekomerna težina, a preko 30 znači da su gojazni. I jako je bitno da kada ljudi odluče da nešto promene i da smršaju, da odrade neke analize iz krvi, iz urina, da se vidi upravo kakvo je stanje tih unutrašnjih organa, pre svega jetre, koja je, pričali smo u prethodnim emisijama, jedan filter koji sve filtrira u našem organizmu i metaboliše. Jako je bitno da jetra funkcioniše dobro. Zatim jako bitno da se vidi kakvo je stanje gvožđa i šećera u krvi, jer to može doći do poremećaja i jednog i drugog parametra upravo zbog gojaznosti, pa čak i zbog pothranjenosti. Da se vide masti, trigliceridi, obavezno da se nađe osoba od poverenja sa kojom može iskreno da se popriča o svemu. Eto, moj jako, jako dobar prijateljaca Vještica,
je meni bio ta osoba u kojoj sam potražio pomoć i zaista iskreno sam popričao sa njim kakvo je stanje kod mene. Odradio sam sve ove analize, vidio sam da ipak nije to sve tako dobro. Popričali smo, našli smo način kako ćemo to i treningom, ali eto, tom nekom redukcijom ishrane da to sve dovedemo u normalu. Ali pored tih nekih analiza, jako je bitno da se urade, to mogu da kažem ljudima da mogu u dobrim teretanama, bolje sam da vidim tim teretanama u gradu da odrade, postoje te neke vage gde će da se tačno proveri količina vode, zatim masti, visceralnih masti. Znači, visceralne masti su masti koje se nalaze oko unutrašnjih organa. I to je jako, jako bitan parametar, zato što osobe mogu biti i mršave, a da imaju velike količine visceralnih masti. To je istina, tako da kažem, pravilnom ishranom, pre svega ishranom, mogu to sve da dovedu u normalu. Ali pre svega toga, eto, da zaokružimo u tvoju priču, važno znati na čemu ste. Dakle, pre svega toga videti kako stoji situacija u organizmu i onda po tome možda i redukovati neke vežbe kao što ti je to učinio sa Acom. Što se tiče te vage, ja znam da je postoji takođe još jednom prijatelju Hit Radija koji je ovde gostovao par puta, Neša Stojmirović, vlasnik fitness kluba Zmaj, postoji ta neka vaga, ono što popušta neku blagu struju. Jeste. I onda meri vam što kažeš, te masti oko organa i onda tu bukvalno znate kako izgleda organizam i šta sve možete da radite sa njim i kojim intenzitetom. Pretpostavljam da je to dosta bitno, da ne žurimo, jel tako, i jurimo te neki jun ili jur po svaku cenu. Ovo je pravo vreme da se krene. Do duše, cele zime ja uvek savjetujem ljudima, budite fizički aktivni, šetajte, jako je hladno, dobro se utoplite, šetajte, znači će vam to, ali eto sad kažemo, još uvijek nije lepo vreme, ali bit će nam lepo vreme, tako da čačalica nam je tu pred nosom. Okay. Šetajte, i uz ovu ishranu koju ću sad malo više pričati, savjetujem zaista pet obroka da bude i 5 km dnevno da se pređe, što zaista nije puno. Pogotovo, imate sad ove aplikacije na telefonu, meri što kažu u milimetar, tako da možete tačno odrediti. I bit ćete sigurno zadovoljni, a pre svega zdraviji. A i lepo, ja imam ovde baš jednu aplikaciju koja me obavesti kad sam dnevne potrebe za šetanjem odradio, tako da mi je fino kad mi stigne onako poruka kao bravo, kao telefon. Stevane, rekao si, hoćemo malo o tim receptima, što bi se reklo, ali bih ovde predložio da napravim jednu pauzu, jednu pesmu, da odmorimo i naše slušalce i nas, i da onda onako svi zajedno im predložimo kako treba da izgleda jedan meni dnevni, ako želite da živite zdravo i ubrzate svoj metabolizam. Idemo na pesmu, pa se vraćamo, super priči sa Stevanom Stevanovićem. 9:35, pokazuje časovnik trgovinske radnje Pelića Klanice, MIM V Promet. Govorimo o zdravlju, i to o onom primenjenom, da tako kažemo, onom vidljivom koje brine sve one koji žele da na plaži izgledaju što bolje, ali u svakom slučaju cilj igre je da se vi osjećate što bolje. Tu smo se složili, Stevane, zar ne? A da bi se osjećali što bolje, morate da jedete na vreme, tako, relativno koliko to današnji stil života dozvoljava, i da imate što više obroka. Sada obećali smo našim slušalcima da ćemo u ovom nastavku našeg razgovora govoriti o tome šta bi ti obroci trebalo da sačinjavaju, odnosno koje namirnice. Tako je. Jako bitna stvar je da ne dozvolimo da naš organizam trpi gladan i da skladišti tu hranu. Znači, da nikako ne smemo da usporimo metabolizam, moramo ga ubrzati tako što ćemo davati našem organizmu hranu koja mu je potrebna za normalno funkcionisanje. I uvek kažem, za taj jedan obrok u toku dana, treba ih imati pet, jako je bitno da se ta hrana ograniči. Ja, zaista mi ovde, pogotovo u našem kraju, preterujemo sa našim obilnim obrocima. Naravno, to je uvek digestal da pomogne i sve to kada se malo pretera, ali može jedan put nedeljno da se greši, pa čak i u ovoj ishrani. Znači, možete sebi priuštiti i parče torte i nešto slatkiša, čisto eto, tako. Ali šta je bitno? Bitno je da imamo tih pet obroka. Znači, da se rasporedi u toku dana na 3 sata da se jede. Imamo 3 glavna obroka, to su doručak, ručak i večera, i obavezne 2 užine. Između tako. Evo da kažem, i na sajtu sam ja napisao da doručak krene u 8 sati, može u 7, može u 9, nije problem. Da. Ali da uvek pratite taj razmak od 3 sata među tim obrocima. Tako da, evo, što se tiče doručka, nešto što, kažem,
velikog uspeha imam kod ljudi kojima sam preporučio ovu ishranu i zaista pokažem 20 kg mi ljudi skidaju bez ikakvog problema i ta kilaža se ne vraća. Jednostavno ovo nije dijeta, ovo je vidjet ćete sad i ti ćeš vidjeti sad, zaista puno se jede. Čak kažu ja ne mogu ovoliko pojesti. Moraš, jer zaista je to zdravo kombinovanje namirnica. Mnogi ovo povezuju sa hrono ishranom. Nije baš klasičan hrono, ali eto da krenemo. Što tiče... Mnogi si obradovao sad sa ovim mnogo se jede i to. Mnogo se jede, nije kao neke dijete da su restriktivne i da se trpi, da jednostavno mora da se gladuje, jer to nije nikako dobro. Gladovanje baš usporava metabolizam, ponavljam, nemojte to raditi, ali evo, poslušajte šta imam sad da vam kažem. Dobro. Znači, za doručak 50 grama hleba. Hleb može da se pravi, to je moj savjet, da se uzme celo zrno brašna, crnog brašna. Na kraju vidjet ćeš da postoji recept za hleb tu, ali mnogima je, da kažem, komplikovano da prave hleb. Mogu reći 50 grama hleba, to je na primjer eto dva ona parčeta tonusa. Tonus hleba. Tonusov. To je potpuno bez kvasca od integralnog brašna. Znači 50 grama tonusa, zatim uzeti sirko. Ja sam eto njega izabrao i zaista se pokazao kao fenomenalan sirko Šabačke mlekare. Namaže se pola sirka na ta dva šnita hleba. Zatim se uzmu neka pileća prsa ili neka pečenica, može da se menja iz dana u dan. Stave se čisto po dva ta šnita na jedno i na drugo parče. Možemo da menjamo tako da ne bude stalno isto. Da ne bude stalno isto. Jedan paradajz ili dva čeri paradajza. I šta je bitno u toku nedelje, dva jajeta, znači nedeljno da se pojedu. Eto, to je, da kažemo, taj jedan doručak koji, da kažem, je sličan svakog dana. Eto, možemo promeniti par nekih stvari, ali eto, da se držimo toga. Nakon toga, 3 sata je prošlo, došlo je 11 sati, vreme je za užinu. Za užinu savjetujem 150 grama domaćeg voća, znači voće sa našeg podneblja. Ne preporučujem citruse i nešto što se, da kažem, sad jede. Evo sad kreće proleće, bit će i našeg voća. Znači sad, da kažem, imamo jabuka, ima krušaka, bit će kasnije i trešanje, šljiva, lubenice na leto. Znači sve to može da se eto unese u toj nekoj količini od 150 grama, znači jedna onako veća jabuka. Tako da savjetujem. Eto, to je ta neka užina. Zatim prošle 3 sata, 14 časova, vreme za ručak. Opet imamo za glavne obroke, ćemo vidjet ćete uvijek imati po 50 grama hleba, opet ponavljam dva šnita tonusa, ili eto da merite na vagi hleb koji napravite, kasnije ću reći kako ide recept za taj hleb. Zatim tanjir čorbe, dobro da se pojede, ali čorba samo od povrća, znači paškanat, zelen, celer, peršun, luk, šalgar, repa, znači bez mesa. E, naravno, ručak ima mesa, nećemo biti bez mesa. 100 do 150 grama mesa. Može biti piletine, može biti ćuretine, junetine, ribe, ali pripremljeno samo na suvom tiganju, bez ulja ili svega sa par kapi maslinovog ulja. 100-150 grama mesa, sasvim dovoljno za jedan obrok. Zatim sljedeća stavka, salata, naravno 200 do 250 grama salate, da kažem bolje što više različitog povrća, eto, kažem, paradajz, krastavac, kad bude vreme za to, zelena salata, kupus, cvekla, fenomenalna cvekla, sa sirovom šargarepom, eto, može odlično da se napravi, malo se stavi ulja, malo soli, eto, sirće, tako treba, i, da kažem, 2 decilitra jogurta savjetujem uz... Jedna čaša jogurta savjetujem uz ručak. I verujte mi, kad pogledate sve ove brojke, nije ni malo, nije uopšte malo. Jede se, dakle, bude sit. Evo jedno pitanje vezano za ovo meso, kažeš bez ulja ili sa par kapi maslinovog ulja, može li roštilj? Može, naravno, znači to je dimljeno meso, spremeno na tom dimu, na žaru, može, naravno da može. Ja kažem, ne trebamo bežati od masti, trebamo da smanjimo unos. Može li kuvano? Može. Može. Samo da ne bude, znači, na masti ili na zejtinu. Da ne bude neke zaprške, da ne bude brašna, preliva i sve to. Jasno. Zatim,
Evo, završili smo u 17 imamo užinu. Malo, na prethodnoj užini smo imali 150 grama, sad malo smanjujemo tu količinu. Ovo, opet domaćeg voća, voća s našeg podneblja, oko 100 grama, znači nekog domaćeg voća da se pojede. I opet nakon 3 sata došlo vreme za večeru. Mnogi preskaču večeru, ali to je zaista pogrešno. Eto, u 8 sati opet 50 grama hleba se jede, 100 do 150 grama mesa, piletina, ćuretina, riba, junetina, ručak, da. Tako je, i 100 grama salate. I dobre. Vi ste siti, zadovoljni, i jeli to je to. Jeli ste kao čovjek, jeli ste ceo Božji dan. Mnogi će reći, nemam ja vremena sad to da spremam. Verujte mi da može. Znači, možete poneti i na posao to, uopšte nije naporno, ako imate želju, ovo je zaista način kojim ćete 100% stići do svog uspeha i do one željene kilaže. Jednostavno, vidjet ćete za nedelju dana, vi ćete izbaciti višak vode, smanjit će vam se, što se kaže, želudac i ovdje jako se jede, ova hrana se baš brzo vari, nema potrebe za digestalom koji ja uvek imam kod sebe, i kažem, ubrzat ćete metabolizam i vidjet ćete kako vaš organizam se jednostavno topi. Ova ishrana, kada je malo bolje pogledamo, nema slatkiša, nema sokova, nema alkohola, znači sve je to puno šećera, a mi ovom ishranom upravo skrećemo taj put glikolize da se stvara energija u našem telu na tu neku beta, takozvanu beta oksidaciju masnih kiselina, da nateramo organizam da topljenje masti koje imamo stvara tu nama potrebnu energiju, a kilogrami idu dole, masti se tope, i to je to. Što se tiče hleba, evo recept za hleb, znači pola kila integralnog pšeničkog brašna celog zrna, kašičica sode bikarbone, kašičica praška za pecivo, malo ulja i vode. To se sve lepo, žele da prave sve hleba, se to da. Lepo pomeša i ispeče se, i zaista taj jedan hleb može jedno 3 dana da traje, ako se eto za 3 obroka se jede. Zaista se jede i hleb se jede, ali eto, to je jedini izvor ugljenih hidrata u toku dana. Opet kažem, potrebni su nam i ugljeni hidrati, ali ne pekare, ne testa, nego eto, da kažem, celo zrno crnog brašna, i to je, uspeh je zagarantovan. Jasno, imaš te ovde na ovom tekstu, odnosno unutar njega, još par nekih ovako zlatnih pravila, što bi se reklo, već je to neko sumiranje svega ovoga što je izrečeno. Jedite 5 obroka dnevno, već smo kazali, šetite 5 km dnevno, to bi bio neki optimum, a i nije to toliko teško, čini mi se, samo neka ta šetnja po gradu, neke vaše maršrute bi odgovorila tom izazovu. Odgovora toj kilometraži, ali naravno, nije loše da odvojite bar pola sata dnevno, da eto odete malo van ulica, da odete u neku prirodu, u park naš lepi, na Čačalicu. Imate i uspon, to je još i to je još veće trećenje, i bolje se to troši. Ovdje još u ovom zaključku stoji da se izbjegava belo brašno, beli šećer, so, gazirani alkoholna pića, kao što sam rekao. I naravno, neophodno je da se nešto malo i od suplemenata uzme. Evo ovdje upravo ispred mene nalazi se Cinkopleks. To je jedan odličan preparat koji u sebi ima cinka, selena i bakra. Znači, jako je bitno da organizmu, da kažem, nadoknadimo te neke vitamine, pa čak i da ih dodamo, jako, da kažem, u ovom povrću i voću što jedemo ima tih nekih vitamina, ali jako je bitno eto da se uzme ovaj preparat. Ja ga koristim uvek kada eto naguram neku malo kilažu, sklon sam gojaznosti, i ovo je jedan odličan preparat koji koristim, i zaista jednostavan je za primjenu. U pitanju su one direkt kesice koje se otvori, direktno se stavljaju se u usta, jako je prijatan ukus ovog preparata. Je sa vodom? Ne samo voda. Direktno u usta, znači se stavlja, to je prašak. Možete naravno popiti i čašu vode, poslije ništa ne smeta, ništa ne škodi pravilnom delovanju ovog leka, ali zaista je fenomenalan cink i za imunitet, selen također, bakar, sve su to neki eto, minerali koji su neophodni našem organizmu, i ovdje sasvim dovoljno jedna kesica ovog Cinkopleksa da se uzima. Uopšte nije skup preparat, naravno ima ga u svim apotekama na 5 lokacija u Požarevcu, potražite ga, uzmite, čisto da eto pomognemo našem organizmu da normalno funkcioniše, jer vidjet ćete, uhvati čoveka i kriza kad krene ovo, pogotovo zato što je navikao da eto i doručak bude obilniji, ručak bude obilniji.
Ali te krize su, da kažem, normalna stvar i jako brzo prođu. Jasne. Samo držite se toga i budite istrajni u ovome i siguran sam da eto i sa ovim cinkopleksom i jedan jedini preparat koji bi ja još preporučio za mršavljenje, naravno ima mnogo u apotekama nana preparata za mršavljenje, ali nešto što ja koristim i zaista je jako dobro, to je L-karnitin. To je supstanca koju mi imamo normalno u našem telu, ali valja kad zatreba da se malo i doda tog L-karnitina. Pomogne. Mnogi L-karnitin vezuju da je to sad neki sagorevač masti. Ne. Ja kako objašnjam šta je L-karnitin? L-karnitin je, da kažem, jedan kamion koji u našem organizmu tovari masti i onda prenosi od masnog tkiva do mitohondrija gde se te masti sagoreva i stvara se energija. Dodatkom L-karnitina nemamo jedan kamion, nego 5, 6 do 10 kamiona. Sve zavisi od doze. Upravo. I ubrzavamo prenos masti od mesta gde se skladište do mesta gde se sagoreva. Znači ne moraju masti da čekaju na sljedeću turu, već imati brže mogućnosti. Uvode se vanredne linije. Razumete. Prenosa. Možemo ovako da ujutro, što kaže, da pravimo analogiju u svakom slučaju. Fenomenal. Nemojte se brinuti tih nekih doza za L-karnitin. Kapsule u apotekama nana koje mi imamo su od 500 mg. Pa čak nekim ljudima savjetujem i 4 kapsule, znači 2 grama L-karnitina pola sata pre treninga ili te neke fizičke aktivnosti da se uzme i uspjeh je, opet kažem, zagarantovan jer vi jedete celog dana, mršavite i što je najbitnije, živite zdravo. Jeste, i još nešto sad da završimo sa tim nekim fizičkim treningom, ti si preporučio Macu Vješticu, poznat nastavnik fizičke kulture, ima i taj program Meet Fit, tako? Jeste, maksimalni intervalni trening je nešto što ja treniram i zaista, i supruga i ja smo krenuli, ponedeljak, sreda, četvrtak, petak, 21 čas, osnovna škola Desanka Maksimović, pozivam sve ljude da dođu, da probaju, nemojte da se plašite sad to kako zvuči maksimalni intervalni trening. Trening je prilagođen, znači svima. I deci, ima na treningu i dece, da kažem, koji su u osnovnoj školi, a ima i muškaraca i žena koji su onako u 50. godinama. Ad se govorio nezavisno i od toga u kakvoj ste formi, dakle možete raditi ako niste, što kaže, potrčali. Manjim intenzitetom raditi i onda ćete vremenom da podižete taj nivo tog treninga i zaista ćete onako davati svoj maksimum kao što si taj trening zove. Zašto sam ovo pomenuo, vrlo je važno u kome stavljati svoje zdravlje u ruke, da li on zna o čemu se radi ili ne. Evo imam još jednu priču vezanu za jednu od fitness centara, teretana naših, gde kaže vlasnik teretane da je imao slučaj da se čovjek uslošilo a on je radio individualno po nekom svom nahođenju, dakle to je tek nevalja, a kada su mu prišli da mu pomognu, izgubio svest na kratko, videli su da je obmonto celo telo folijom, ne aluminijumske, već onom providom tipa, računao je kao ajde da napravim što veću radnu temperaturu i preću da mršavim, u stvari napravio je sebi medveđu uslugu. Ono što hoću da kažem, nemojte da sami smišljate načine, postoje ljudi koji su učili škole, da tako kažemo, i pitate ih za savjet kao što ti pitao. Pitao sam Masu i zaista sam dobio odgovore na svako moje pitanje i zaista je ovo trening koji... Nisi dobio foliju da odmotavaš. Ma kakva folija? Znači, ako hoćete da topite masti bolje, znači, to će vam fitness instruktori i profesori fizičke kulture dobro objasniti. Jako je bitan taj puls, znači, koji, da kažem, je bitan za topljenje masti. Masti se tope na pulsu preko 120. Znači, i otkucaj u minuti. Normalni otkucaj su 60 do 80, ali svako od nas, naravno, pri fizičkoj aktivnosti, srce malo jače lupa, eto, znači, držati taj puls kad je malo jači, tada se baš intenzivno tope masti. Može pomoći to i bile su one i vruće pantalone i šta sve za brže mršavljenje, ali vi ako promenite, evo ja sam uspeo čak, jedno vreme nisam zbog obaveza i sa porodicom i na poslu mogao da idem na treninge, ali sam vodio računa šta jedem i potpuno sam skinuo, sa treningom sam skinuo oko 15 kg i sa ovom ishranom, a samo sa ishranom 10 kg sam skinuo bez ikakvih problema i došao tu neku normalu. I zaista, ovo, kažem, možete naći na sajtu apotekanana.rs, sve lepo je ispisano, ovo sve što smo pričali, a naravno i ova današnja emisija će biti na sajtu u opciji blog, gde ćete lepo sve ovo moći još jedan put da čujete.
Tako da, na tenane, što na tenane da oslušate i ja vam garantujem uspeh. Jasno. A ovo poklanjamo Cinkoplex, to smo zaboravili da kažemo. Eto, vernim slušalcima 531-631, javite se i ovdje možete da uzmete. Od ovog trenutka otvoren ovaj taj telefon. Da, rezimiramo i da zaključimo, pitajte struku, jedan njen deo je govorio upravo u ovoj emisiji. Eto, taj drugi deo kada odete kod fitness trenera, kogod odaberete, siguran sam da su u svakom tom centru stručni ljudi. Tako da, ovaj, nemojte na svoju ruku, zaboravite aluminijsku foliju, ne znam sa ovo, i pitao sam se i ja i taj moj sagovornik odakle čoveku ideja za tako nešto, ali eto, neko je to zamislio. U svakom slučaju, opet kažem, pitajte struku i nećete pogrešiti. Stevane, reč po reč, kilogram po kilogram, ovo je ovde i ovo naše druženje vezano za i tvoje gostovanje i generalno za jutarnji program Nedremanje, u ponedeljak ponovo sa novom temom. Bože zdravlje, opet ćemo strujiti da bude nešto aktuelno, bit će poklon, apoteka Nana će poklanjati svakog ponedeljka vernim slušalcima. Hvala vam na poverenju, šta god da vam treba potražite nas u apotekama Nana ili na sajtu apotekanana.rs i ne zaboravite dostavnu kućnu adresu, znači i za Požarevac i za celu Srbiju. Apoteka Nana, eto, ima online apoteku na sajtu apotekanana.rs, ali eto, pored online prodavnice imamo tu opciju mog bloga gde zaista ima korisnih stvari, pa ja mislim preko 30 emisija smo odradili, sve se nalazi tamo. Možete da čujete sve što vas zanima, a ako nešto smo izostavili, javite nam pa ćemo o tome pričati u nekoj emisiji ili nas posjetite u apoteci Nana i bit ćete zadovoljni. Slušaj slogan, bit će vam sve objašnjeno na te Nane. kao dođete kod nas i sve objašnjeno na te Nana. Završili smo još jedno druženje, mi se vidimo i čujemo sutra od 7:30 sa Stevanom u sljedeći ponedeljak sa novim temama o vašem zdravlju. Vidimo da uglavimo, što kaže naš narod, još jednu pesmu do 2, do 10 sati kada slede još jedne vesti.